Ćao, ja sam Miloš Biković, za kampanju Stvarno važno. Imali ste prilike da čujete šta je nama stvarno važno i zbog čega mislimo da nam je to važno, a sad nas interesuje šta je vama stvarno važno. Pošaljite vaše klipove na www.stvarnovažno.org i tri najbolje klipa ćemo nagraditi sa ovim kamericama, to je ta koja upravo snima, to su flip video kamerice. Recite nam šta je vama stvarno važno, zbog čega, kad ste to shvatili i šta se u vašem životu promenilo kada ste to shvatili. Do 20. marta traje takmičenje, tako da mi ćemo pregledati sve klipove i onda se vidimo da vam dodelimo nagradu.